o Rasimu Ljajiću koji je uvek bio državotvoran, koji je toliko uradio za državu Srbiju i dan danas to radi, dovodeći investitore... Poslaniče, spustite tu sliku. Pa ne verujem. Radeći zajedno sa predsednikom naše države... Mogu da zamolim obezbeđenje da radi svoj posao? Stvarno, samo još nismo, ne znam šta nismo unosili u parlament. I kamenje i slike, verujem, lepa je slika, molim vas dajte da izložimo u holu Skupštine, nemojte ovde u klupom. Ja ne znam kako ste ušli u salo sa tako velikom slikom. Znam da je plava grobnica, dajte da izložimo da vide svi ljudi, nemojte pravimo parlament sad i galeriju. Molim vas. Pa ja ovo, ja... Pa ne mogu više, stvarno, ljudi, ja ne znam šta da radiš. Lepa je slika, verujem. Svi komplimenti vama što ste doneli i autoru slike, dajte to službi edukacije da izložimo u holu parlamenta. Ne vidim poslanika od vas, niti neko može da sedi. Ma neću da se raspravljam uopšte. Dajte, uzmite tu sliku. Jesmo se razumeli, uzmite sliku, iznesite. Mi dve minute pauze da poslanici shvate da se nalazimo u skupštinskoj sali, da ćemo da razgovaramo o budžetu. Nećemo da pravimo ni galeriju, ni performanse, ni ništa. Sve ima svoje mesto. Dajte, ljudi, mislim, odrasli smo. Lepo je, stvarno, znam sve, molim vas. Ja vas molim da ne bi sad oduzimali to. Pa slobodno samo hoćete, siđem ja da uzem gospodinu iz ruke, pa nije to nikakav problem. Eto, morat ću ja. Pa nema u poslovniku ni da unesete pištolj, nož, kame, ne znam nija šta, pa valjda znamo šta može, šta ne može. Pa nemojte pričati... Svašta, stvarno. Pa prvi vi niste... Pa znate, poslaniče, pa pored nas se nalazi muzej. Pa taj muzej Zvre i prazen ima fantastičnu izložbu o Prvom svetskom ratu. Pa vi niste kročili tamo. Pa nemojte da mi držite lekcije o patriotizmu i kako treba nešto da se obeleži. Pa poslanici nisu bili u tom muzeju. Što nije baš da se pohvalim. Molim vas, poslaniče. Ali molim službu obezbeđenja Ministarstva unutrašnjih poslova koji su ovde samo zbog toga da bi bio red i da bi mi mogli da radimo. Da rade svoj posao ili da napuste parlament. Jer nam nisu više potrebni.
zaista, nema smisla predsednik parlamenta pravi red u sali i da iznosi predmet. Ja sam šokirana koji put se dešava da poslanici mogu da unesu nekakav predmet kome nije mesto ovde, nije predviđen za rad. Koji put se dešava? I to su sve propusti vaše službe, odmah da vam kažem. Ovde se unosilo kamenje, prešli smo preko toga. Svašta se ovde unosilo. I sada slika tako velike gabarite da ja ne mogu da vidim poslanika iza. Šta je sledeće što ćete dozvoliti? I onda kažemo, oduzmite, njih dvojica stoje pored poslanika. Pa neverovatno. I treba predsednik parlamenta da se blamira ovde. Ja to nisam videla još. Uzmite snimke, kad imate vremena, pogledajte šta se desilo kad su poslanici u francuskom parlamentu krenuli prema predsedavajućem. Služba obezbeđenja je samo mirno stala ispred. A nije ih zvao predsednik parlamenta. Ali ovo je greška obezbeđenja, ne predsednika parlamenta ili drugih poslanika.